Ćao ljudi, danas ćemo igrati Counter Strike i imam jednog gosta, srpski gameplay. Da. I igrat ćemo na jednom serveru koji se zove Booster Energy. Yes. Najbolji server, samo što je prazan. Samo što je Better Play je najbolji. I ovaj novi serijal u botove igramo. Evo on se zove CSZ USP 1, 2, 3. Ovaj tu je neki tamo Andrija. I tako. I sad ćemo da krenemo da dominiramo. A ova mapa je glupa. Ajde. Traje još 20 minuta. 25 seconds remaining. Jako je velik. A ne vidi ništa koliko ima. Monster kill. Bravo za mene, uzeo sam ti digao. Daj brate, ovo je glupa mapa, ogromna je plus jedna su malo. Majke. Pa zaustavi pa kad bude nova kreni opet. Ne. Ajde 3 godine ti treba ti Andrija, koji je 3. Pa ja kad radim 3 godine. Fuck. Ubite me! Rampage. O, dobri. A ne, ja punim ekle. Evo, ja sam... Ja ne znam gdje su. Sad ću ja da te nađem. Kad te nađem, nisi više živ. Meni izbacili smo previše kupinka. Pa bravo, uđi opet. Ovdje treba da bude pink. Ispod 120. Moje se sad ispod. Ne mogu baciti. Ne mogu ništa i vidim. Kada okusavim na stolici. I sad. Sad ću ti kombiniram. Opa. A ne, jako je velika mapa, nema šansu. Nema postavljene bombi, ne znam gdje je drugo. Dominating. Šmaj se, brate. I nemaš pojma, sinko. Nemaš pojma. Sinko. Gotovi sam. Idi. No camp here. Move. 3 sekunde malo prebio. Sad dok se ja barim. Sad dok se izbačuje ne zvuk previsok pinga. Ne ti, nego je Andrij. Da, evo igramo. A, gdje si ti? Otkud znam.
Kad bi se ja snašao u ovoj mapi, bilo bi reći. Bravo. Ko zna gde si? Ne igramo na postavljanje bombe. Dobro. To sam ti već rekao. Želim da se to. What the fuck? Daj. Čuo se neki avion. Znam, čuo sam ja. Evo da ćemo vidjeti ga! Killing spree. Ja te ne gledam ti me A znaš kako ti je bilo lako? Kad sam ja tebe ciljio, ti si se pomerio ko... Znači onako, ti staneš i onda se onako pomeriš, ja dok rokam tamo, ti nestaneš od njega. Ne, meni ne lekuje dok igram. Ali pazi koliki ti je ping. Malo pre ti je bio ogroman. I onda ti tako. Ne znam, ja sam vidio za to. A znam, veliko malo, zato što mi je uključeno sve živo i Skype i... Ovo mačka, prokleta me ne mir. Au. Ja vas naš, imam 77 health zbog jednog skoka sa vol. Joooo. A, bra. Kad nemam pušku, imam neku nešto. I jesu. Sorry. Koliko ti već snimaš? Nemam pojma. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove A još epizode. to, Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao.